Čudovište je stavilo tablu. Na njoj je pisalo: ne prilazi, ovo je moja kućica za igru, reklo je čudovište. Ovo su moji zidovi, moj krov, moji prozori, moja vrata, moja stolica, moj sto, moj keks, moja čaša mleka. Ali čudovište nije bilo srećno. Znam, reklo je. Trebaju mi 2 stolice, 2 keksa, 2 čaše mleka. Čudovište je napravilo novu tablu. Na njoj je pisalo: dobrodošao.